suđenje vlasniku Delta Holdinga, Miroslavu Miškoviću, njegovom sinu Marku, vlasniku grupe Nibens grupe, Milu Đuraškoviću i još osmorici optuženih za malverzacije sa putarskim preduzećima, počela danas u specijalnom sudu. Mišković je krajem jula pušten iz pritvora kojemu je zamenjen jemstvom od 12 miliona evra koje je platila njegova kompanija. Suđenje prati naša Žana Bulajt. Žana, šta se tačno navodi u optužnici? Ivana, u optužnici se navodi da su Mišković i saradnici u prvom redu Mila Đurošković od 2005. do 2010. na nezakonit način i kroz utaju poreza oštetili putarska preduzeća za skoro 17 milijardi dinara, a budžet Republike Srbije za skoro 500 miliona dinara, odnosno preciznije 472 miliona dinara. Miškoviću i Đuroškoviću na teret se stavljaju krivična dela zloupotrebe službenog položaja u saizvršilaštu, ostalim njihovim saradnicima pomaganje u tom saizvršilaštu dok se dvoje od tih optuženih tereti za utaju poreza. Maksimalna kazna za Miškovića i za Mila Đuraškovića je do 10 godina zatvora. Kako je sve to izgledalo? Pa oni se terete da su na nezakonit način Marko Mišković, Miroslav Mišković i Milo Đurašković podigli vrednost akcija preduzeća za puteve Niš i da su nešto kasnije hteli da ih prodaju u trenutku kada oni praktično nisu imali nikakvu vrednost. Osnovana je nova firma, to je Mera Invest i to je firma u vlasništu Marka Miškovića. Ona je zatim prodala te akcije preduzeća za puteve Niš Nibens korporaciji, a da praktično oni nisu imali nikakvu vrednost i oni su na taj način pribavili protivpravnu korist. Studio. Žana, kako izgleda početak suđenja jednom od najbogatijih Srba? Pa Miloše, veliko interesovanje javnosti novinarskih ekipa, ne samo iz Srbije, nego iz regiona. Mnoge desetine ekipa stiglo je ovde da prati ovo suđenje jednom od najbogatijih Srba. Što se tiče samih optuženih, oni su praktično pojedinačno dolazili u sud. Prvi je došao Marko Mišković i on je skoro pola sata pre samog početka suđenja sam došao i sa osmehom ušao u zgradu specijalnog suda bez bilo kakvog obraćanja novinarima. Praktično u poslednjem trenutku, nekih 5 minuta pred sam početak zakazanog suđenja, ono je bilo, početak bio zakazan u 14:30, u sudnicu je, odnosno u zgradu suda je ušao i Miroslav Mišković. Nešto pre njega u pratnji advokata odbrane Zdenka Tomanovića ušli su i međunarodni posmatrači. Da kažem da su ti međunarodni posmatrači u stvari ovde došli na zahtev odbrane Miroslava Miškovića, a od njih je traženo da im oni obezbede i plate prevod. Samo čitanje optužnice počelo je pre praktično nekih 10-15 minuta zbog brojnih tih nekih tehničkih problema, pa i statusa samih tih posmatrača, s obzirom da tužilaštvo je tražilo da oni budu u delu za javnost, a ne u samoj sudnici, a bilo je problema oko prevoda za njih.